Dnevni horoskop, 19. dan oktobra 2023. Ovan, usredsredite se na posao, danas ćete moći da postignete primetan profesionalni uspeh i osvojite važne pobede. Ono što ste ranije naučili dobro će vam doći. Moguće je da će vaše znanje biti korisno i drugima. Daćete odličan savjet onima koji su suočeni sa poteškoćama, a podržat ćete mnoge. Dan je pogodan za rešavanje financijskih pitanja. Mogući su gotovinski primici, uključujući iz neočekivanih izvora i profitabilni poslovi. Ali troškovi se ne mogu isključiti. Najverovatnije će biti povezani sa neplaniranim kupovinama koje će se pokazati uspešnim. Posao, vaše ideje mogu dovesti do uspešnih rezultata. Zdravlje, razmislite o vežbanju ili jogi. Ljubav, danas se između Ovna i njihovih partnera može dogoditi težak dijalog. Moguće je da će ga inicirati druga strana. Zvezde nagoveštavaju da je malo verovatno da će sada biti moguće stati na to. Za dobijanje odgovora i postizanje dogovora, potrebno je jednostrano ili uzajamno preispitivanje vrednosti. Vik, dobar dan za preuzimanje nečeg potpuno novog. Učite vrlo brzo, a oni oko vas su spremni da pomognu u svemu. Neki bikovi će dobiti poslovne ponude o kojima su dugo potajno sanjali. Može doći do uspešnih slučajnosti, dobrih vesti za nekog od članova porodice ili drugih bliskih ljudi. Veče obećava romantična iznenađenja, pogodna za upoznavanje voljene osobe. Pričat ćete o mnogo čemu, moći ćete da donosite odluke važne za oboje. Nisu isključene zadivljujuće slučajnosti i događaji koji će se dugo pamtiti. Posao, pažnja prema detaljima će dovesti do uspešnih rezultata. Zdravlje, čuvajte se. Ljubav, danas su biti njihovi partneri u ljubavi i harmoniji, u svakom slučaju, zvezde im daju sve što im je potrebno za ovo. Njihove praktične želje, pogledi, snovi ili svakodnevne navike se odlično poklapaju. Ovo je divan dan za upoznavanje bivših ljubavnika, bez obzira na razlog razvoda. Blizanci, pokušajte da ne izgubite prisebnost. To neće biti lako u prvoj polovini dana, kada stvari možda neće ići po planu, a drugima će biti teško da shvate zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije. Verovatno će doći do nesuglasica sa dugogodišnjim saveznicima i dobrim poznanicima. Važno je sprečiti svađu i pokušati da izgladite važne uglove. Bolje je jednostavno odložiti diskusiju o složenim pitanjima. Druga polovina dana bit će mirnija od prve. Pogodan je za upoznavanje prijatelja i komunikaciju sa voljenim osobama. Biće prilike da se opustite sa članovima porodice i organizujete kućni odmor. Posao, budite diplomatski. Zdravlje, odvojite vreme za opuštanje i meditaciju. Ljubav, nepredvidive okolnosti ovih dana sprečavaju blizance da budu u idealnoj formi za izlazak. Dan ih može učiniti sporijim, pragmatičnijim i inertnijim nego što zapravo jesu, a također i ne baš snalažljivim u komunikaciji, drugim rečima, lišiti ih jednog od glavnih oruđa šarma. Rak, na početku dana bit će teško ući u ozbiljno raspoloženje. Šta god da preduzmete, budite spremni da budete ometani mnogo češće nego inače, što može dovesti do dosadnih grešaka. Osim toga, postoji opasnost da drugi pokušaju da iskoriste vaše talente i sposobnosti za svoje interese. Druga polovina dana biće povoljna za komunikaciju. Lako možete pogoditi ciljeve i namere drugih ljudi, čak i ako je vaše poznanstvo prolazno. Vaši voljeni će rado podržati mnoge vaše ideje i odgovoriti na sve sugestije. Posao, efikasno planiranje će vam pomoći da se nosite sa njima. Zdravlje, meditacija i opuštanje će pomoći. Ljubav, danas bi rakovi trebalo da odlože aktivnu komunikaciju sa voljenom osobom do druge polovine dana. Do ovog trenutka želja za razgovorom će biti obostrana, a tema će biti poznata. Da se stara pesma o glavnoj stvari ponovo ne bi vrtela u začarani krug, vreme je da razmislimo o novoj nestandardnoj formulaciji pitanja. Lav, postavite se u mirno raspoloženje i pokušajte da pokažete popustljivost prema slabostima drugih ljudi.
Pokušajte da izbegnete svađe, danas razlog za njih može biti mali i beznačajan, ali kasnije uspostavljanje odnosa neće biti lako. Bolje je odložiti raspravu o pitanjima vezanim za financije i imovinu. Dan će biti povoljan za aktivnu rekreaciju, sport, putovanja. Osjećat ćete se mnogo bolje ako uspete da promenite okruženje i da se odvojite od svakodnevnih briga. Druga polovina dana je pogodna za kupovinu. Posao, imat ćete neverovatan vrhunac aktivnosti tokom dana. Dobro ćete se slagati sa ljudima, a posebno sa kolegama na poslu. U karijeri ćete postići uspjeh koji želite jer ćete pokazati svoju energiju i samopouzdanje. Vaša aktivnost danas nema premca, pa ćete se sjajno nositi sa svojim profesionalnim obavezama. Pokušajte da budete ljubazniji sa svojim kolegama jer ne mogu svi da rade vašim brzim tempom. Zdravlje, razmislite o vežbanju ili jogi. Ljubav, lavovi ne bi trebalo da propuste ovaj dan ako teže harmoniji u ljubavi. Daće im mnogo prijatnih trenutaka i još prijatnije nade koje imaju sve šanse da se ostvare. Zvezde savjetuju da se događaj ne forsiraju veštačkim raspirivanjem strasti ili dodavanjem uzbuđenja lova, sve ima svoje vreme. Devica, pokušajte da se ne uzbuđujete previše na početku dana. To neće biti tako lako jer emocionalna pozadina može biti napeta, a ponekad će se oni oko vas ponašati potpuno drugačije nego što biste želeli. Ali imate moć da izbegavate svađe i održavate dobre odnose sa svima. Kasnije ćete se više puta pohvaliti što ste se pravilno ponašali i pokušavali da izgladite grube ivice. Druga polovina dana je pogodna za korisne stvari. Možete preuzeti nešto potpuno novo. Sigurno ćete brzo postići prve uspehe. Verovatno su mala primanja gotovine što će vam dobro doći. Posao. Danas nećete moći da se koncentrišete na svoje dnevne aktivnosti. Sredinom dana očekuju vas mnoge nezaboravne promjene koje će biti i pozitivne i negativne. Profesionalno imat ćete nove mogućnosti. Pokušajte tokom dana da primetite znakove koje vam sudbina šalje i na vreme iskoristite situaciju. Trebalo bi da verujete svojoj intuiciji, ona vas neće izneveriti. Tako ćete neočekivano na ovaj dan postati vredan radnik koji će biti pohvaljen u timu. Da, i savršeno ste se mogli izjasniti još ranije. Ne propustite trenutak sreće kada su vam lične stvari važnije od posla. Zdravlje, redovni medicinski pregledi mogu biti od pomoći. Ljubav, dok ne dođe veče, zaljubljene device rado odaju počast trenutku, ne primećujući detalje koji ih zbunjuju ili radije zatvaraju oči pred njima. Ali na kraju dana ponovo će postati realni i shvatiti da je za njih bolje da ne odstupaju od svojih planova i principa u ljubavi, podstaknuti sopstvenim srcem ili iskustvom. Vaga, neće biti tako lako održati dobro raspoloženje na početku dana. Može doći do manjih nesporazuma i nesrećnih slučajnosti koje će vas uznemiriti na neko vreme. Ali ako se nosite sa svojim emocijama, uskoro ćete vidjeti da se situacija menja na bolje. Druga polovina dana obećava dobre vesti i srećne slučajnosti. Ovo vreme je pogodno za povratak nekim starim poslovima i starim planovima. Snaći ćete se sa onim što dugo nije funkcionisalo. Veče je pogodno za iskren razgovor sa voljenom osobom. Biće moguće stati na kraj nesporazumima i poboljšati odnose. Posao. Ovo će pomoći u rješavanju složenih problema. Zdravlje. Provedite vreme u prirodi ili vežbajte meditaciju. Ljubav. Danas vaga ima sve što je potrebno za održavanje harmonične veze ili bar za nesmetanu i predvidljivu komunikaciju sa voljenom osobom. Ne zaboravite na ovaj pouzdani sistem provjere i ravnoteže kada želite da podlignete negativnim emocijama ili okrivite sebe ili partnera za nešto. Skorpija, događaji ovog dana mogu označiti početak velikih promjena u vašem ličnom životu. Obratite pažnju na to kako se razvijaju odnosi sa voljenima, važno je izbjegavati svađe, održavati mir i međusobno poštovanje. Preporučljivo je odložiti diskusiju o osjetljivim pitanjima i situacijama koje nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Sa poslovne tačke gledišta, dan nije loš, ali u nešto novo treba da se pozabavite sa oprezom.
skloni ste preteranom samopouzdanju, pa ponekad ignorišete čak i dobre savete i ignorišete reči ljudi čije je iskustvo mnogo bogatije od vašeg. Posao, nemojte se plašiti da preuzmete odgovornost i rizikujete. Zdravlje, aktivni sportovi će vam odgovarati. Ljubav, danas su ljubitelji Škorpije ili unapred neraspoloženi ili su podložni periodičnim napadima tuge i malodušnosti. Nisu uvek spremni da odgovore na romantičan znak pažnje, istušu, komplimente ili udovolje partneru. Pre odlaska na sastanak, preporučljivo je da trezveno procene svoje blagostanje. Strelac, uozbiljite se, ovo će vam pomoći da postignete uspeh. Stari prijatelji i poverljivi saveznici pomažu, zajedničke aktivnosti idu na korist odnosu. Ako preuzmete stvari kojima ranije niste smeli da priđete, brzo ćete postići prve uspehe u njima. Biće prilike da naučite nešto korisno od starih i novih prijatelja. Moguća gotovinska primanja. Dobro se nosite sa rešavanjem finansijskih pitanja i ostvarujete profitabilne kupovine. Moguće je da će se pojaviti novi planovi vezani za dugoročna ulaganja ili pokretanje sobstvenog posla. Posao, vaše kreativno razmišljanje će biti u svom najboljem izdanju. Zdravlje, praktikovanje meditacije ili joge će vam pomoći da pronađete ravnotežu. Ljubav, danas zvezde preporučuju strelcu da se odreknu svog užurbanog ličnog života u njegovim spoljašnjim oblicima i održavaju komunikaciju sa voljenom osobom u privatnom udaljenom formatu. Slobodnom strelcu je bolje da se uzdrži od novih romantičnih avantura ili da se na vreme zaustavi u avanturi koja je već počela. Jarac, bolje je ne odlagati stvari. Prva polovina dana vam daje priliku da postignete odlične rezultate. Nije bitno da li ćete sami postupati ili se obratiti nekome za pomoć, u oba slučaja zvezde će biti na vašoj strani, okolnosti će biti povoljne. U popodnevnim satima su izgledne nesuglasice i sporovi zbog kojih neće svi započeti zadaci biti završeni na vreme. Tvrdoglavi ste nego inače i niste uvek spremni na kompromis. Ovo uznemirava voljene. Međutim, neće se pojaviti ozbiljni problemi, mnogi su spremni da vam izađu u susret. Posao, verujte svojoj intuiciji i iskustvu. Zdravlje, opustite se i opustite. Ljubav, danas je za jarce bolje da ostave po strani sve nestandardne ljubavne inicijative i ogluše se za duhovite savete da osvježe vezu. Svaka šala ili cool ideja koju izvede jarac izgledaće, u najmanju ruku, teška i bit će uvređen, na kraju krajeva, sve je unapred pokušao i razmislio. Vodolija, nema potrebe da se žuri. Dan će ispasti izuzetno dobro ako se ponašate dosljedno, izbjegavajući žurbe i gužve. Možete pripremiti dokumente, kontaktirati vladine organizacije i učestvovati u zvaničnim događajima. Druga polovina dana obećava prijatna iznenađenja i dobre vesti. Ovo vreme je pogodno za prijateljski sastanak ili romantični sastanak. Lako ćete se slagati sa onima do kojih vam je stalo. Intuicija će vam reći kako da se ponašate sa novim poznanicima, kako biste na njih ostavili pravi utisak. Posao, eksperimentišite i ne plašite se da rizikujete. Zdravlje, sklonost vodolije da se prehladi je veoma visoka. Da biste izbjegli bolest, potrebna su vam umerena aktivna opterećenja, smireno stanje uma i pravilan odmor. Danas morate pokušati da izbjegnete sukobe i moguće mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je rizik od povreda povećan. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon i razne kupovine. Ljubav, vreme je da razmislite o svom zdravlju, idite u kliniku, kupite kompleks vitamina i obavezno se toplo obucite. Korisno je ovog dana pokazati svoje projekte i zatražiti savet, to će pomoći da se sve dovede do savršenstva. Generalno, mnogi će vas podržati danas, a to će vam pomoći da nastavite dalje i osvojite sljedeći vrh karijere. Ne zaboravite da zahvalite svojim voljenima za ovo i rečima i delima. Ribe, uđite u filozofsko raspoloženje i budite spremni na činjenicu da danas neće biti odgovoreno na sva pitanja. Ljudi oko vas neće odmah shvatiti zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije.
ovo može dovesti do nesuglasica i svađa ujutru. Malo kasnije će svima postati jasno da ste postupili ispravno. Veče će biti posebno povoljno za komunikaciju. Dan će biti povoljan za bilo kakve kreativne aktivnosti, kao i za učenje i istraživanje. Lako ćete smisliti nešto novo, a vi ćete obraćati pažnju na sitne detalje i ništa nećete izgubiti iz vida. Posao, podržite druge, zdravlje, vežbajte tehnike opuštanja, ljubav. Danas zvezde savjetuju zaljubljene ribe da odustanu od spoljašnjih aktivnosti i ostanu u senci. Za mnoge ribe ovo nije lak zadatak, jer sada njihova osjećanja izbijaju i podstiču ih na akciju. Trebalo bi da imaju na umu da će na ovaj dan njihovi napori biti uzaludni ili neće dati efekat koji im je potreban.